Ćao ljudi, evo nas u novoj epizodi, ovdje sa mnom Benzajk, njegovo ime je Ante, Bog on je rekao to već i danas ćemo pokazati, danas ćemo praviti mi ovu našu prvu kuću da je malo uredimo. Evo mi smo već... malo po drva. Ićemo po drva, mi smo malo već ovo uredili, samo da vidite kako će izgledati. Evo vidite kako izgleda i gore ćemo napraviti još jedan kat. To gore će biti kuhinja ili sobe ili nešto. Još ne znamo, nismo se odlučili. I napravili smo željezne odijela, armor i ova kamene cigle. Ja imam zlatni armor i poslije ćemo ići po drva. Ja, baš to. Napravit ćemo 5 razreda veličine ove kuće. Nadam se da neće toliko dugo trajati epizoda. Ćemo samo po drva ove epizode pa ćemo mi sutra snimati. Još više? Možemo mi i 2 snimka sutra snimati ako hoćete, ali neću. Ali ne znam, neće vam moći sutra, da mora neđe ići, nađe. Aha. A možda samo jedan sutra da snimamo i jedan. Jedan dovoljno, šta ima veze, nije žurba neka, ali tako. Evo dovoljno ove veličine kata ovoga. Evo što sad počeo, to ćemo završiti. Vidite kakav će biti dnevni borak, ja imam smislu dnevni boraka. Oda po baklji. A evo krović napraviti. Treba samo da uzme malo hrane. Auć. Možemo napraviti drveni krov ćemo napraviti. Možemo, ali moramo ići po drva. Imam ja koje sve drveća, čekaj, imam tu 51 drva, mislim da će biti dovoljno za... Hoće biti dosta 12 baklja. Dosta. No ne pravim više. Remix. To s tobom nas čovječe stavio, baš sti lud. Šta? Sti lud. Što? A da, je. Ma bolje ovako. Čekaj, nisam htio drvene. A dobro, ajde nema veze. Ali nemoj praviti drvene. Ajde ćemo opet sasići. Ne mora sasivat, nemoj, dobro si. A dobro, znači nastavljamo. Hoće li stavljati ili neće stavljati? Ostav tako što si uradio, trebam samo ovih ti kamenja što smo pravili ovaj. Aha, ima kod mene 47. Ajde napravi takve stepence. Okej. Od tih kamenja, evo. Ja. Aj sad Čekaj, čekaj. nemoj tako, A ne, to ti krov napraviti. To je krov. Tu ćeš ti krov napraviti. Tu stube ovake napravi što ja pravim. A mislim da neće biti dovoljno drva od gore. A fuck. Ma šta ima veze? Ovako kamenja tu stavi, evo ovako tu. Evo ovako ću staviti kamenja, vidi. Ovako obična, porušena kamenja, evo ovdje ovako. Ovako tu, ovako puno bolje, ljepše izgleda. I ovdje trebamo naći. Puno bolje, a ti je sad mi napravi krov, ja ću idem po stepenicu praviti. Šta praviš? Čekaj, jedan. Ovako da bude puno drukčije, da bude isto veličini naš. Aha. Svi postavi kamenje, ali ja. Ja imam. Sad će ljepše gledat. Čekaj, još jedan dio od ozgora, ima ovamo. Ajde nam donesi stube one. Pričkaj. Evo ga. Ne. Pa ide ovako, dođi unutra pa švit. A da. Nije isto van. Čekaj, vidite. Nije isto. Aha, evo. Okej. Super, a počnemo osmisliti nekako. Edi. Aj, podjur dođe na gore da nam napraviš stubeš. Mrak pao. Aha. Aj, dođi. Mrakača. Biće tu preplatnika. A bit će, sad imamo 16 pa... Ako skupio na 30, meni paši tu.
Evo vidiš, vidio sam ja komentare tamo, nekih snimaka tvoji prvi, vidio sam si jako super komentar. A šta ćeš gore ogradu neku staviti? Šta gore želiš napraviti? A ne znam, nešto, krov, taj već. A da, aha, super. Trebamo ne stube od kameni i cigla, ono što smo mi pravili. Sad ću ja tu. Okej, idem praviti. Čekaj, ja se sjetim. A ja, idem. Bog te, dok sad sjetim da napravim ove ljestve, ne mogu se više sjetiti šta sve treba. Ko slovo H napravi? Šta? Ko slovo H napraviš? O štapu. Jel da? Neko, čekaj. Ne, sekund, da, nešto uradim. Quiz. Pas. Imam još par tu nekoliko stepenica. Ja. Hop. Evo ga, sad ja ovdje napravim blok. Brojim bloka i još nekoliko ću stuba napraviti. A šta misliš da ne idemo po drva, da ovo popravimo ljudi pa... A iduću epizod idemo po drva i da nešto napravimo, a? I da, ne možemo napraviti štalu za konja ako nađemo konje uopće. Nisam nikako vidio konje ovdje. Imaš stuba još da popravim tog. Čekaj. Samo malo, nešto sam pomiješao vamo. Ajme. Kako se napraviti toko prilike? Vamo 7. Uzeti. 7. 6, 7. 13. Samo malo. Ajde. Malo ću ovo potrajati na vas. A trebao s meni dati, ja što napravim za minut. Evo ga, a sad čekaj. I sad još tube napraviti. Pa samo klikneš ono brzinski. Znam za to, ali moram samo podijeliti ova kamenja. Eto kao što smo u prošloj epizodi imali građenje ovoga poda dvorca, a sljedeće ćemo praviti kule, ja mislim. Još ćemo ići po drva. A i smislit ćemo nešto. Ma mora biti duža epizoda neke, pa ćemo popraviti to. Evo 64 stube imam. Jesi gore ti? Jesam. Aha. Ti to je drveće, jel? A šta ću, nemam drugo kad smo već pola što ne bi do kraja. A ti si ovo već napravio tu, jel? Šta? Ti si tu već napravio? Jesam. Si nisam gore krov, trebam stuba. Evo ja pravim vam. Znači gore bi tu štavan gore. A nešto će biti, ma... Ne znam ni ja. Ne, creeper! A jebote, hljeb. Otko on se stvori? Ma da nije nađ, kako nisam dobro ogradio, nađ. Otko se on stvara jednom, šta on se ovih dana otvara? Zato što ima na leđima creeperov znak. Moguće je to tu. Vole me. Otvorimo. Šta je bilo? Maček malo. A pusti ga, bajo. Sigre, daj meni malo. Imaš išta ti stuba. Evo ti nešto, ako te zafali još ću dat. Koliko i ja budem imao. Ti tamo imaš jedno 40. A možda su... skontam kako je došao creeper, evo udam, vidi. Pa znam, mal put, to ti kaže. Da je malo veći. Sad ću ovdje napraviti, staviti blok. Ovako tu, pa ćemo ovako. Pa fino po jednu bog. Ovako. Ti moju razbij blok, ja ću tvoj.
Mora, a to ću poslije. Sada smo u prisutnosti. Ne. Brate, kako si spor. A nije, moram biti precizan. Precizan. Aj, brate, da nisi opet, možeš poprati. Ja. Brate, nisam ja nešto brži, ali... Sad sam brži. Mislim da će biti dovoljno boka ovo, a? Koliko ti imaš? Ja imam 17. Ne znam, ja imam 2 sada. Ja još ne imam. Ali da probam ovako, čekaj. Super će ovo biti, op, tu. Šta misliš što će li doteći? Ajme. Koliko imaš? Opet. Koliko imaš? Imam 10 komada. Dobro, imamo još ovih blokova tamo u čestu. Jel ovi? Mogu si reći, brate. Ja se ovdje nadam kad ćemo završiti. Će li nestati ili neće? Ovo nisi dobro radi, a dobro, čekaj. Ovo sam ja kriv. Gdje su ti blokskovi ti, što si ti rekao? Ajmo, ko će opet peć, majke? Ha, ja mi se ispečeni. Jel će li ti doteći? A još da ovdje nešto stavim, a? Za kraj. Neće, Gore dimnjak. nemoj, bit će glupo. A ja sad da se ispeče kojih? 6. Koliko imaš? Ja imam 3 kod sebe. 3. Aj ti to postavi pa da vidimo koliko. I prebroj koliko će nam ih trebati. Okej. Ovaj. But you drink my beer on girl. Ne dole. Opet ispod dole. Oj. Evo, dobro smo popili. A svi šta ispeku? Evo, peče se. Možda sad je 2 ispeku. Sushi. A, imamo 3 kata. Evo ti ovi, kak se zovu? Stuba 4, napravi. Daj mi. Evo sad, sečka. A s koje sebe podnio tamo? Ma nema više, evo ti, gdje si? Evo ti gore, ajde penza. Sam malo... Da. Wow. Gdje je? Gdje su stubi? Aha, evo ih, tu. Jedan stup. Evo ti gore. Čekaj, da se popne. Aha. Evo, nisam mogao bolje. Koliko ima kod sebe? Evo, nijedan više. Ajme, malo nam falilo. Evo sad ću ja dobiti. Čekam. Biće dovoljno, nekad nema. Dobro, dovoljno će nam biti 3. Još 3, tamo nam 3 treba. Znači ja da ovo ostanem sa 5. Ma ćemo ovo potrat. Aha, ima ovdje stuna. Ma vam stuna. Okej. Evo ti. Aha, thanks. Bro. Idemo sad gore. Evo kad ti završiš eto to će biti to naše 3. epizode pa ćemo im pokazati šta ćemo raditi u idućoj epizodi. Aha, evo kampe, sad čekajte. Ovo sam se zbunio. Bog tu malo na idući. Evo ga. No ja ću ovdje ovo pokriti. Ajmo, vadimo ovdje da im pokažem kakva je kuća.
sačekaj sekund. Eto A dobro. sekund. A kako ćemo u sljedeće, mi ćemo to, nećemo snimati kako ćemo malo uređivati kuću ili... Tako prozore ćemo nadograđivati, pardon. I ja mislim da je to tu, jel? Pa je, evo sad ćemo vam pokazati šta ćemo zaraditi idućoj možda epizodi. Ovo ćemo raditi. Vidite tamo ovaj kraj i ovaj tamo na iduća dva kraja. Sad ću vam pokazati. Tu, vidite ova kamenja ovdje, ova što ja imam, ova kamen, ovaj obični kamen, kobusom. Tu ćemo napraviti kule ovako. Ovdje jednu, tamo drugu, treću i I ćemo rudati prije nego što počne gameplay i to 20 šteka ćemo otići po njih. Ja, pa ćemo ovdje popraviti kule, stavljati na sva 4 reda, i tamo. I to je to. Pa evo, lajkujte, subscribeujte, lajkujte, subscribeujte, pretplatite isto to je. Subscribe, pretplatite, da. Šerajte i tako to je isto, ajde, subscribeujte, pretplatite, skoro. Bok. Pa eto, vidimo se u sljedećoj epizodi, bok. Bye.